Ćao ljudi, danas igramo Clash Royale. Nikad pre nismo igrali, to se mislim da nisam jedan. Do you want to load on King levels? Welcome to Clash Royale, let's go. Ok, ja volim ovog Gianta. Neću nju. Ona je bez veze. Evo, Fireball. Fasano. Opa. Prvi mu, pucaj. Je. Minions, ja radim minions. A što tamo idu? Haha, ljudi, već smo pobedili. Ovo je bilo tako. Znači idemo. Ok. Znači idemo ovdje. Upgrade. Sad ćemo ovih upgradeamo ljudi. Ovo će biti lako. Aj, pucajte! I bacite like, subscribe. I to jest, ako je... Postane lepe sive boje, svi volimo sivo subscribe dugme i uključite notifikacije za sljedeći video. Retro battle. Ovdje nemamo još esport. Malo smo dobili. Napravit ću playlistu, pa ćete moći da ga gledate. Ok, ja znam, mogu se da postavim. Joj, ovaj mora da puca. Ajde to, bra. Ajde to! Tako se to radi. Ne puca, nemam pojma. Ne udara ove mora. Nemam pojma. Da ja bar imala strelice. Bum! Opa, yes, bro!
Ajde, ovo mine. O ne! Što je poslao? A on je bio poslao... Blazove, kakvi blazove? Opet je bio. A misliš goblini? Nemoj da kažeš goblini. Jer se lepo kaže goblini. Ovdje pucaj, pum! Lupite like, lupite subscribe dugme da od crvenila lepo postane. Ja mislim da samo da dajte subscribe da stignemo bar do 100. Ajmo ovog gianta sad da stavimo. Tako da, op. Joj, pa što ide do teku? Ajde, čakaj. Okej, ljudi. Ajde, ovo ima sketara, konisno da pravimo. Ajde, kuće da to... Ok, njemu je jedna kula ostala. Ajde ovi minioni. Ajde ubijajte. Ajde, snajde. Moramo ovo pobediti, znači moramo ovo pobediti. Znači naravno ćemo pobediti. Ajde, pucajte. Okej, dobro, ubili si. Ajde, pucajte. Sjajno. Ajde sad ovog giant. Sad nema. Ne. Na puštenju. Nemam pojma. Ajde, ovo što se bori. Ajde, koliko malo? 3, 2, 1, pobedili smo. Ljudi, ovo je lako, mada neće baš biti lako samo život. Kako da bi ovaj dan lečkani 5 sekundi. Eventi. Okej. Just... Mini pekar. Pekar bot. Goblini. Sad ćemo lepo da ga sredite. Ovo je dalje. Ovo je to bude skeleton. Ovo su isto super. Moje omiljeni je. Kućica sa Goblin house. Evo ga veliki pekar. Goblin gang. Evo ovo. Ok, mada tu izlaze samo ovi goblini bacači. kuća od skeletona. Moja? A misliš grob. Sad mora ovo da radi se poslušati. Ajde sad ćemo ovako snajiti. Ajde, to lupaj, to dobro sam to.
skida puno! Ovo je prebrutalno. Ovo je prebrutalno, kako puno skida. Ovako ne, dobro se da. Ovo je prebrutalno. Ovo je lagano kad imamo eliminirano. Ajde idemo. Imamo ovog sasna. Pobedit ćemo ljudi, ovo će da bude lagano. Znači, ali veliki. Njegov dom je najveći. Ok, rešili smo se. Joj, na ovaj bombar. Ne znam, pucajte! Se brzo ovo puni. O, brate! Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ostavite like, ostavite subscribe. I ako bude vrstite lajka, napravit ću playlistu. Ćao! Tako.